Dobro večer, gledate TV Slagalicu. Naši takmičari su na svojim mestima, potpuno spremni da krenu i hajde da ih polako predstavimo. Dobro večer vama. Na poziciji plavog takmičara večera sa nama Vesna Dulović. Da. Druga emisija. Druga. 30 poena razlike. Pa, poprilično. Dostižno ili nedostižno? Moguće. Moguće, naravno. Vesna, mnogo sreće večeras. Naravno, tu je i naš crveni takmičar večeras, Darko Trajković. Dobro večer, Darko. Dobro večer. Dobro. Dobro. Jeste zadovoljni plasmanom od juče? Da, da. 30 poena na vašoj strani. Moglo je bolje. Moglo je i bolje? Pa da. Ajde da vidimo to bolje večeras, može Darko? Nadam se. Mnogo sreće. Hvala. Eto, upoznali ste naše takmičare. Idemo na prvu igru. Dakle, očekuje nas slagalica. Na potezu je Vesna, a njena slova u slagalici su... Stop. Stop. Slova su MT. Stop. Stop. AO. Stop. Stop. SN. Stop. Stop. Eđ. Stop. Stop. ŠV. Stop. Stop. IN. Vreme. I vreme nam je isteklo da vidimo šta su uradili naši takmičari. Vesna ima reč od? Od osam. Od osam, vi? Šest. Šest. Vesna? Mešavina. Mešavina. Satovi. Satove prihvatamo, a mešavinu, nažalost, ne možemo da prihvatimo. Imate dva slova A, a ne postoje dva u ponudi. Da vidimo našu reč. Ona ima 11 slova, prostite, i to je reč namesništvo. Budite pažljivi sa slovima, idemo na drugi deo igre. Darko, vaše slovo su? Stop, stop, stop. RG. Stop, stop. AI. Stop. ĐB. Stop. AR. Stop. DO. Stop. IN. Vreme. I vreme nam je isteklo. Darko ima reč od... Koliko slova? Sedam. Sedam. A vi? Da probam 11. Izvolite. Dograđivani. Dograđivani, vaša? Nagrada. I prihvatamo vašu 11-icu. Mi imamo takođe reč od 11 slova. To je reč vinogradari, ali vama slede dodatni poeni, Vesna. Igrali smo slova, sada ćemo igrati brojeve. Krećemo od vas, Vesna. Stop. Stop. Broj koji tražimo je 140. Stop. 2. Možete koristiti brojeve. Stop. 9. Stop. 7. Stop. 2. Stop. 7. Stop. 20. Stop. 25. Vreme.
To je već gotovo? Da. Da, prekidamo vreme, odlično. Vesna? Tačan broj. Znam. 20 puta 7 plus 2. To je to. Vama poeni i mi smo do ovog broja došli na isti način. Evo i drugog dela igre, ja samo želim još jedan ovakav broj da vi izaberete. Izvolite, Darko. Hvala. Stop, stop. 574, možete koristiti brojeve, 3, 3, 1, 7, 20 i 100. Vreme. Vreme nam je isteklo. Darko, tačan broj, a vi? Tačan broj. Tačan broj, odlično. Darko? Otvorena zagrada, 3 plus 3, zatvorena zagrada, puta 100, minus 20, minus 7, plus 1. Da vidim. Vama 10 poena. Mi smo računali ovako, u zagradi 100 manje 1, puta u zagradi 3 plus 3 i manje 20. Razlika u poenima naših takmičara se malo smanjila. Da vidimo šta će se desiti tokom igre korak po korak. Čitamo prvi korak za vas, Vesna. Može? Može. To je prezime renesansnog vajara. Botticelli. Nije, Darko? Dalje. Idemo na drugi. I lik iz Sivog doma. Vesna? Dalje. Dalje. Korak broj 3 glasi, može biti posao ako ga ne volimo. Šta kažete? Dalje. A vi? Dalje. Evo narednog. Za nju postoji posebno odelo. Vesna? Dalje. A vi? Dalje. Naredni. Može trajati dugo. Šta kažete? Dalje. Izvolite vi. Stajanje. Ne. A nekada i do kraja života. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Da otkrijemo najlakši korak, on glasi, to je izdržavanje zatvorske kazne. Vesna? Dalje. Darko? Ležanje. Robija. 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 Verovatno vas je spojio, verovatno vas je zbunio ovaj prvi korak. Reč je o renesansnom vajaru koji se zove Luka della Robija. Što se tiče drugog koraka, to je lik koji je tumačio Branko Vidaković. Robija, idemo na drugi deo igre. Nadam se će biti neki lakši poem za vas. Evo čitam u prvi korak. Nastaje u 12. veku. Darko? Dalje. Pesna? Renesansa? Ne, idemo dalje. I traje sve do 20. veka. Dalje. Vesna? Dalje. Idemo na treći odmah. To je reč latinskog porekla. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Naredni glas u imenu sadrži ovu vrstu emisije. Dalje. A vi? Dalje. Evo sledećeg, delovala je u dobrom delu Evrope. Darko? Dalje. Vesna? Dalje. Dobro, ali je španska bila najsurovija. Darko? Dalje. Vesna? Inkvizicija. Inkvizicija, 5 poena za vas u ovoj igri. Da otkrijemo najlakši korak, od nje su strahovali jeretici. Da objasnimo drugi korak, Inkvizicija je zvanično promenila ime tek početkom 20. veka.
U ovom momentu 10 poena razlike u rezultatima naših takmičara. Verujemo da to može da se promeni tokom igre s kočko. Vesna, izvolite. Herc, herc, pik, pik. Jedan pogođen nije na mestu. Tri skočka, herc. Jedan pogođen. Tri trefa, herc. Ne, ništa. Skočko. Dobro. Karo, karo, karo. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Zvezda, skočko. Karo, zvezda. Tri pogođena. Pik, skočko, karo, zvezda. To je to. Poeni za vas, Vesna. Darko, idemo na vaš deo igre, može? Može. Skočko, skočko, tref, tref. Da vidimo. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Isto. Skočko i tri herca. Isto. Skočko i tri karova. Tri pogođena. Skočko, karo, karo, zvezda. To je to. Poeni i za vas u ovoj igri, Darko. I dalje 10 poena razlike u rezultatu naših takmičara. Došli smo do spojnica. Može li se ovo stići sada? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Za vas oblast animirani filmovi, odnosno crtači, treba da spojite animirane likove i životinje koje predstavljaju. Timon? Timon. Lav. Kovalski. Pingvin. Keba. Kraba. Sid. Mirvas. Nala. Lav. Ren. Lenjevac. Splinter. Pacov. Kapetan. Pas. Sven. Irvas. Irvas. Ir, piki. Pazite na vreme. Konj. Dobro, da probate vi, Darko, Timon. Majmo. Sid. Merkat. Ren. Merkat. Kapetan. Konj. Rafiki. Merkat. Da spojimo ove preostale spojnice. Timon. Merkat. Sid. Lenjivac. Ren. Pas. I Rafiki. Majmun. Za vas je današnja oblast muzika. Darko, dakle, treba da spojite slavne gitariste i bendove u kojima su se proslavili. Jimmy Page. Queen. Joe Perry. Queen. Kirk Hammett. Queen. Billy Gibbons. Queen. Robbie Krieger. Queen. Tony Iommi. Queen. John Frusciante. Queen. Brian May. Queen. David Gilmour. Pink Floyd. Keith Richards. Rolling Stones. Dobro, da vidimo kako vi stojite sa muzikom. Jimmy Page. Probajte. Jimmy Page, Metallica. Joe Perry. Black Sabbath. Kirk Hammett. Doors. Billy Gibbons. Doors. Robbie Krieger. Led Zeppelin. Tony Iommi. Led Zeppelin. John Frusciante. Led Zeppelin. E dobro, da odgovorimo kako treba na kraju, odnosno da spojimo kako treba. Jimmy Page, Led Zeppelin, Joe Perry, Aerosmith, Kirk Hammett, Metallica, Billy Gibbons, ZZ Top, Robbie Krieger, Doors, Tony Iommi,
Black Sabbath i John Frusciante, Red Hot Chili Peppers. U ovom momentu samo 9 poena razlike u rezultatima naših takmičara. Dakle, potreban je samo jedan tačan odgovor naše naredne igre da bi se rezultat izjednačio ili doneo nekom vođstvo. Idemo na ko zna zna. Kako su se zvala dva učenika Ćirila i Metodija koji su u Ohridu postavili temelje pismenosti južnih Slovena? Šta kaže Darko? Klementinal. Tako je, idemo dalje. Koji glumac tumačuje ulogu Johnnya Englisha, svojevrsne parodije Jamesa Bonda? Pesna? Rowan Atkinson. Tako je, idemo na treće. U kom gradu se nalazi Ruski institut za nuklearno istraživanje, a po njemu se zove i element sa atomskim brojem 105? Tačan odgovor je Dubna. Evo četvrtog pitanja za večeras. Koje umetničko ime je dodao svom imenu poznati naivni slikar iz Šida, Ilija Bašićević? Tačan odgovor je Bosilj. Idemo na peto. Koje godine je nastala velika šizma u hrišćanstvu uzajamnom ekskomunikacijom pape i carigradskog patrijarha? Ovo zna Darko. 1054. Bravo, Darko, jeste. Idemo dalje. Ko je autor orkestarske kompozicije Amerikanac u Parizu? Vesna? George Gershwin. Tako je. Idemo na naredno. Vrsta fitness programa nastala u Kolumbiji zove se rumba, zumba ili mamba? Vesna? Zumba. Tako je. Idemo na osmo. Koji veliki američki grad je bio poplavljen nakon uragana Katrina 2005. godine? Tačan odgovor je New Orleans. Idemo na deveto. Ko je napisao roman Don Kihot? Vesna? Cervantes. Tako je, Miguel de Cervantes. Idemo na poslednje pitanje za večeras. Ono glasi, u kojoj atletskoj disciplini je Franjo Mihalić osvojio olimpijsko srebro u Melbourneu 1956. godine? Vesna? Konj sa hvataljkama? Ne, maraton. U ovom momentu 6 poena razlike u Vesninu korist. Da vidimo šta će se desiti tokom asocijacija naše poslednje igre za večeras. Krećemo od vas. B4. B4, porcelan. Kina. Ne. B. Darko. B3. Tenis. Dalje. Idemo dalje. B3. B2, izvini. B2. B2. Odbojka. Odbojka, tenis, porcelan. Dalje. Ko je vaše? B1. Auto. Dalje. Pesna. G4. Karton. Kolona B, servis. Tako je. Kolona G, konačno. Dalje. Ko je vaše? G3. Zaštitnik. Dalje. Vesna. G2. Bolnica. Dalje. G1. Engleska. Konačno rešenje, restoran. Nije. Vesna. V4. Matura. Velika. Ne. V3. Komisija. Test. Ne. B2. V2. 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 Život. Polaganje. Ne. A4. Taksa. Kolona V, ispit. Ispit. Servis, ispit. G, A, konačno. Konačno. Dalje. Dalje. Pesna. Taksa. Birate polje. A3. Nažalost, vreme je isteklo, nismo uspeli sve da otvorimo. Rešenje kolone A, TV. Rešenje kolone G, pacijent, konačno rešenje prijem TV, prijem servisa u sportu, prijemni ispit i prijem pacijenata.
5 poena razlike. Idemo na poslednju asocijaciju. Darko, ste spremni? Jesmo. Krećemo. A4. Snežna. Oluja. Oluja. Konačno? Mećava. Ne, idemo dalje. V4. V4, žuta. Mrlja. Ne, Tarko. V3. V3, je li tako? Bela, žuta. Konačno rešenje, kiša. Ne. V2. Ime. Dalje. Darko. V1. Slatko. Slatko. Šećer. Ne. Idemo dalje. B4. B4. Rakija. Da nije trešnja. Nije. B3. Ekonomija. Dalje. Pesna. B1. Konak. Dalje. B2. Ćelije. Pod B manastir. Manastir, oluja, manastir. Hilandar konačno. Ne, idemo dalje. G4. Lov. Šta kažete? Dalje. Tako? G3. Grožđe. Pod G vino. Ne. G2. Jarak. Lisica G. Lisica, konačno. Ili dalje? Snežna. Ne. Pod G polarna. Ne. Izvolite vi, Vesna. Darko? Dalje. Da, vreme nam je isteklo. Rešenje kolone V-ruža, konačno rešenje pustinja. Evo, objašnjenja, pustinska oluja, manastir pustinja kod Valjeva, biljka pustinska ruža i istoimena Stingova pesma i pustinska lisica. Odigrali smo i asocijacije, ali ovo nije kraj. Videli ste da je rezultat izjednačen. Sada ćemo igrati ko zna zna. Takmičar koji se prvi javi i odgovori tačno na pitanje je pobednik. Spremni ste, pretpostavljam? Spremni. Moramo da krenemo. Evo prvog pitanja. Ko je režirao čuveni nemi film iz 1902. godine Put na mesec? Tačan odgovor je Georges Méliès. Koja je staroslovenska boginja zaštitnica žena i ženskih poslova posebnog predenja? Tačan odgovor je Mokoš ili Mokoša. Ko je naslikao čuveni portret dama sa hermelinom? Vesna? Leonardo da Vinci. I ovo je tačno. I sada gledamo krajnji rezultat. Sa samo 10 poena razlike pobedila je Vesna, ima 164 poena, dok Darko ima 154 poena. Čestitam, izborili ste se za četvrtfinal. Jeste zadovoljni? Ja jesam. Mada je bilo jako nezgodno i teško, ali zahvalila bi se, stvarno je bio dobar. Ne bi bilo greška da je on pobedio. Jako je dobar. Da je mlada snaga, a ovako ipak. Hvala vama na lepim rečima. Vi se lepo odmarajte, uživajte uz TV Slagalicu. Vidimo se u četvrtfinalu, Vesna. Kao što reče Vesna, Darko, ne bi bilo nezasluženo da vi idete u četvrtfinale. Ja vam čestitam. Hvala. Ali prosto moralo je da odluči makar jedno, eto, jedno to zlatno pitanje. Bili ste odlični i juče i danas. I ja bih voljela da se prijavite i dođite nam. Naravno, naravno. Malo tu fiziku. Da. Pogledajte pre sledećeg nastupa. Za vas je ovo poklon od izdavačke kuće Promete iz Novog Sada, knjiga memoari Solunski front Srbija Balkan. Želim vam sve najbolje i nadam se da ovo nije naš poslednji susret. Hvala, ne. Poštovani gledalci, nadamo se da ste u jednom dahu pogledali večerašnju Slagalicu. Eto, dobili smo i jednog četvrtfinalistu, a mi se družimo sa vama već sutra uveče. Sve najbolje vam želimo. Prijetno!